Pozdrav svima ljudi, moje ime je Petar, evo su na epizodi danas ćemo igrati da briđi sa mojim prijateljem Gijot. Asti. Izvinite ako mi baguje, znači ovo je znači da je Mineplex malo baguje uvek. Kad? Evo ga, sad će valjda da prestane. Sad će valjda da prestane. Ja sam uzeo Apple. Nema veze. I barem imamo hrane. Ljudi, vjerojatno ćete cijelu epizodu vidjeti da mi malo secka i to ne mogu da popravim, zato ću vam se izvinjavati. Sve vreme će mi seckati. Aman, liče, beži, pičku. Tako da vjerojatno neće biti neki dobar PvP za mene, a G bajde može nešto da uradi. Ajde vidimo da ima Balkanca u lobiju. Ao, brate. Mrks, mrks. Dobro snimljeno. Ljudi, nema mnogo vremena, tako da se nadam da ćemo stići da odigramo game. Ako ne, onda će se nešto desiti opasno. Nećete vidjeti ovaj video na YouTube. Ide ćemo, stićemo. Stićemo, znači ja moram da krenem za 20 minuta. Idem na trening. Znači vi bi to trebali da gledate, ja mislim, 13.11. Nisam sigurno. Kad ga ja izbacim u pitanje. Deje, Iron. Znači ja se nadam da ćemo pobediti, mislim, vi dok ovo gledate ja sam već se završila, tako se nadam da sam već pobedio. Jel ti se snima, alo? Sve vreme je sve uključeno, ne znam. Brate, stek sirova. Daj, sve ću da prosjetim. Barem imamo hrane, ako ne ništa. Imamo. I treba. Imaš drveta? Nop. Usi. Aj, iskopaj gore. Pa imam nešto malo. Aj, stihovi mi trebaju. Ljudi, tekstura, evo tekstura. Evo tekstura, da vidite. Tekstura je ova. Eto, vidjeli ste. Moj drugi ima isto takvu. Mislim, njegove je purple, moja je green edit. No, mislim da je green. Ne, moja je blue edit. Nas ima najmanje. Kako, mi smo žuti. Ne, zelenih ima najmanje. Pa isto. Pa dobro. Isto. Nema Irona. Šta? Ljudi, otvara se Mythical Chest, snimao sam i slučajno sam obrisao video. Petra, ajde dođi gore. Petre. Pero. Napisao mi Pero. Ko ti to? Tamo random lik, nemam pojma. Ti dao nešto? Pa verovatno, mislim, verovatno ne. Če ti troluje, brate. Se sukabljat. Brate, ti moraš vidješ ćao. Mrš pičko je. Još ništa ljudi. Mama, šans. Ogi, Molim. ajde pusti malo, Iron, tekso moja. ajde pusti da mora doći, mora sada. Dobro.
A sad Dobro ljudi, ostali smo bez... Sad ćemo ostaviti se najmanje... Ne, zeleni opet izgubili jednog playera, šta je ovo? Kako mi? Ljudi, ako želite da snimam neke mape, napišite u komentarima. Našao sam samo malo irona. Vidi još irona. Nije bitno da ti imaš hrane i mi ja i ti ćemo barem preživati. Ja ću barem diamond sword, ne moram ništa. Ovdje samo 2 dijamanta. Brate, slučajno... A ne, to je gold. Ja imam 60 FPS, ali mi secka, ne znam zašto. Brate, 5 minuta već. Pa mislim, 6 minuta je već prošlo. ti Molim. možda To, diamond! Čut. Idemo. Našao. Molim. hoćeš kod bab? Našao sam random 3 dijamanta slučajno. Ne znam da li imam vremena, da li da napravim diamond pig, da probam da nađem još dijamanta. A je li, koji kit imaš? Pa majne. Onda probaj. Ajde, Jel ja imaš moram... nešto irona za mene? Čekaj, moram samo sebi da napravim armor pa ću ti dati više. Čekaj. Pitaj, Ja imam samo 6. pitaj Luisu da mi napravi ono što sam pokila. Ljudi, u pozadini se čuje sestra ili brat. Ko ti je to G? Sestra. Evo Nećemo, ti. ja Evo idem. ti ovo izbaci. A ti mu kaži da mi Reći ću mu. kaži mu što. Ne mogu, snima moj drugar klip. Da, izvinjavamo se, znači sestra mu se čuje u pozadini. Vajde se više neće. Reci babi da kaže sve. Evo, hoće jabuke, delim besplatne hlebove. Kaže dajem iron za... A, sve dijamant, više nema dijamant. Kaže dajem jabuke za iron. Evo ti jabuke Zajru. Da kažem, o vidi iron. Hodi da ga iscepaš. Gdje vome? Evo neću držati shift. Da bi me naš. Našao sam ga. Onaj kao u stepenici na Iron. Pa nisu baš stepenice. Dobro. A dobro, to je to. A nisu baš stepenice. Ljudi koji igra Clash Royale nek uđe u klan. Manki za dlaku. Ne, ovako. Ovako se zove klan, uđite u njega. Neću sada pišem u chat. Ne, ovako. Evo ti još irona, dođi G. Evo ti još. Evo ti još irona. Baci. Ma iskopaj, ne da mi se da kopaj. Gde? Ovam. Ne zove se tako. Dođi. Gde je? Evo ga ovam. Ne, ja sam vam pokazao ovako. Vidjeli ste ovako. Ovako se Kako, zove ne? klan. Ti igraš Clash Royale? Dobro. Evo. Arena sam 7. Ja sam Arena 6. Tako se zove klan. Molim. Opa, Raymond. Benko. Benko. Za minut je kraj kopanja i onda ćemo ići nas dvoje u PvP. PvP, a ne PvE. Nije ovo mobovi. Opa, još dijamant. Imaš 4, molim. Imam 5. Ali. Evo još. Imaš 4, halo, vidite. Čega? Diamonda. Diamonda ne. Imam samo 8. Pa, da, napraviš tebi i meni, bože, Bucki. ne bre, mačeve. Prvo ću, poskupit ću još da napravimo i bucke i mače. Imaš još 3 sekundi. Pa šta, već sam našao 2.
Fali mi samo još 2. Meni treba još. A ja ću sebi da napravim na brzinu mač i bucki, pa ću onda da probam tebi da. Ako imaš 8, pa ostaće ti. Imaš za sebe bucke i mač i ti tamo imaš za 2 mača. Ja sam sebi napravila diamond bucke i mač i imam još 4. Hoćeš tebi da napravim šta? Hoćeš li bucke i mač ili samo bucke? Samo mač. A bucke nećeš diamond? Ne. Što? Da, hoću mač, ali treba mi samo jedan iron. Dobro, ja ću te napraviti diamond boots. Man, treba mi, bolje mi je mač. Ma i mač i boots, i mač i boots. A, okej, onda. Samo da naš sad sam skenirao dijamante, čim ih nađem pravi. Evo ih, brate. To je to, ajde, ja ću sad da napravim i mač i boots. Evo ti bucke, mač. Napravit ću sebi jednu supicu. Ali idem naprijed. Ajde, dolazim. Ajde, čekaj. Ajde mi sad baci tu da neko ne uzme. Evo, Pero, evo mi. Evo ti... Ne te bucke, pogrešna bucka. Ne supicu, vrati supicu. Nisi mi ni pokupio. Jes, slučaj. Vrati mi supicu. Mač, nisam. Aha, evo ti. Eto, i daj mi malo hrane. Evo ti 5 irona. Gde je mač? Pokupio si. Ti si ga uzeo, nazad. Diamond sword nisam, ni jedan uzeo. Jesi, brate. Ha, ja sam, evo ti. Ajde, brže idemo. Dao sam mi 5 jabukica. Evo ti hlebac. Broj, otkud ti toliko hleba? Kupio. Ajde, brže, idemo na spawn. Brate, moram da mi se ispeče jedan iron za kapicu. Ajde, samo požuri. Prošlo je već 12 minuta snimanja. Idem, si otišao ti? Bogom. Ajde, idemo. Nemoj da lomiš, upast ćemo u vodu. Samo to. Ljudi, sad će vjerojatno biti malo gori PvP, zašto mi secka. I vjerojatno ćemo odmah da umre. Brate, koliko plavih. Aha. Hvala jedan, plavi. Mi žuti, tako? To, ubili smo jednog plavog, beži sad nazad na ostrvo, alo. Ja sam Lomi sve lokvanje. Lomi sve lokvanje. Alo, napada ova. Brate, vidio dakle nas udara lik. Beži, G, beži. Aaaa. Preko. Ne vezi, ja ću spectator. Bež, Petre, pomeri se. Aaaa. Crko. A dobro, kad mi secka, šta ćeš? Nema veze, ajde odigrat ćemo sad jedan... Da završimo epizodu vas. Ajde odigrat ćemo jedan... Ajde odigramo jedan SG da završimo epizodu. Ne, ajde odigramo ti ja jedan na jedan ove... Ajde odigrat ćemo jedan SG. Smo zajedno, dođi vamo da... Team smo. Dobro. Aha, mi smo Dream. Mi smo Dream Team. Dream Team, da. X-Men, ja ne želim biti X-Man. X-Man, gdje su kitovi, brata? Ja biti neki drugi, ja ne biti X-Man. Ja biti Brawler. Ja sam Brawler. Au, brate, ali mi secka. Izvinjam se ljudi, vjerojatno ne možemo da pobedimo ni ja žini ništa s ovim magovima, zašto imam mnogo slab komp. Mislim... Znači, ja sam dobio Gamer i5 sa Windows 10. Acer Gamer i5.
Pa tebi je laptop. Idemo na spuni, bežimo iza. Ajde, brže bežimo. Mene neko ubija već. Alo, beži. Alo, pa pratim te, ne brini se, samo ti idi pravo. A brate, neki likovi nas jure. Hoću. Ne! A daj targetuju likovi. Ja sam Ne! Na 1,5 srca sam. Ajde, izbaci spakije. Da idemo sljedeću partiju. Igrat ćemo ti ja malo 1 na 1, kako se zove. Na kom? Ne bre, neko... Gladiators. Gladiator. A bez veze što nemam rank, pa ne mogu da pravim svoj set. Ajde vas. Morat ćemo da... Učini mi se Dex Rock, onda se... Dex Rock! Gde? Dex Rock! Pogledaj na tabu! Gde? Dex Rock na tabu proveri! Stvarno, bro. Oh my god! Ali gde je? Evo ga na sponu! Znam i ja sam na sponu, ali... Evo ga! Daj sliku, Dex! Oh my god, brate. Vratno počinje live neki. To sliko sam se s Dexonjem. Ja ne mogu. F2. Sliko sam ga nekako. Ja sam sačuvao sliku. A sad vidite sliku preko cijelog ekrana. Moram ga nađem da se lepo slikam. OMG snimam i našao sam Dex Rocka. Sad ću vidim da je live-uje sad možda. Idem da vidim na njegovom kanalu. Oh my god, ja moram ga nađem da se to lepo slikamo. Da li sam toliki user? Pazi kad smo lobby povodili. Ajde odigramo, brate, i onako ti se snima, ajde odigramo pa... Dex Rock ne live-uje sad. Dobro, ajde da odigramo. Ajde da ga... Gde je sad? Hoćemo možda da uđemo... Ajde probam da pogledamo u koji će game da uđe, brate. Alo, ubaci nas u Gladiator. Sad ću samo da ga pitam da li snima. Ja ne verujem da sam u sredu epizode naletao na Dexter. Ne verujem. Sad imam Dex Rocka u klipu. Otišao je. Možda je upalio svoj server. Jeste! Dobro, ti si nas ubacio. Server Dex Rock _1, znači sad će vratno da počne live. Čekaj, znači kucam kosac _Dex Rock _1. Ne, server Dex Rock _1, vratno će sada počne live. I dobro ljudi, to je to za ovu epizodu, sad ćemo da snimamo live na Dexovom serveru, vjerovatno, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Mislim, on će live, ja ću snimati epizodu. Vidimo se, goodbye!